koliko zaista nešto volim i da li sam spreman da se toj stvari ceo posvetim na duže staze. Da sam svaki put kada sam bio u ovoj dilemi dobio bar $1, danas bih bez dileme bio milioner. Zapravo, koliko je potrebno ljudskom biću da shvati da je to. Većini ljudi ova pitanja prođu kroz glavu kada se nađu, na primer, pred oltarom, a meni svaki put kada uđem u parfimeriju. Razmislite, naš miris, pa samim tim i naš parfem, on nas prati svakog dana, satima, non stop, s kim god da se tog dana viđamo, gde god da idemo, kad god smo sami, kad smo gužvi, kad spavamo. Voleli mi to ili ne, naš parfem postaje deo nas. Ako neko zna da odabere parfem, dosta ljudi bi pomislilo da sam to baš ja. Ali znate kako naš narod kaže, 3 put meri, jednom seci. Nakon svih ovih godina u parfemskom hobiju, mislim da sam dovoljno merio i da je došlo vreme da presečem. Na kraju krajeva, zašto stati na samo 100 ml parfema? Ako nešto volim, da li uopšte želim da se na bilo koji način ograničavam?